Citati i izreke o hrabrosti. Naučio sam da hrabrost nije odsustvo straha, nego da je to pobjeda nad njim. Hrabar čovjek nije onaj koji se ne osjeća uplašeno, nego onaj koji nadvlada taj strah. Nelson Mandela. Onaj ko nije dovoljno hrabar da rizikuje, neće postići ništa u svome životu. Muhammed Ali. Moj strah je taj koji mi daje hrabrost. Bob Marley. Ljudi koji imaju hrabrosti i karaktera drugim su ljudima uvek neugodni. Hermann Hesse. Moć je data samo onima koji se usude da se sagnu i podignuje. Samo jedna stvar je bitna, samo jedna, biti u stanju da se usudiš. Fjodor Dostojevski. Električna komunikacija nikada neće zamijeniti lice koje svojom dušom ohrabruje drugu osobu da bude hrabra i iskrena. Charles Dickens. Hrabrome pomažu i zvezde. Korejska poslovica. Ko ne rizikuje, nema izgleda da dobije. Napoleon Bonaparta. Ništa više uplašenom čovjeku ne daje hrabrosti kao tuđi strah. Umberto Eco. Hrabar je onaj čovjek koji ne pobegne, nego ostane na svom mestu i bori se protiv neprijatelja. Sokrat. Volim one koji se smeju u problemima, koji iznalaze novu snagu u teškoćama te postaju još hrabriji. U takvim uslovima uskogrudni posustaju, ali oni čija su srca čvrsta, čija savest opravdava njihova dela, su spremni da slede svoje principe do smrti. Leonardo da Vinci. Hrabrost koja se bori bolja je od slabosti koja traje. Hegel. Svi vaši snovi mogu postati stvarnost ukoliko imate hrabrosti da ih sledite. Walt Disney. Ako nešto zaista želite, skupite hrabrosti da sve u to uložite. Bernard Francis. Svet pripada hrabrima. Karl Marx. Baš kao što hrabrost ugrožava život, isto tako ga strah štiti. Leonardo da Vinci. Čovjek ne može da otkrije nove okeane ako nema hrabrosti da obalu izgubi iz vida. André Gide. Biti duboko voljen od nekog vam daje snagu, a voleti nekoga duboko vam daje hrabrost. Lao Tse. Hrabrost se nalazi na neočekivanim mestima. Tolkien. Većina nas posjeduje više hrabrosti nego što možemo i da zamislimo. Dale Carnegie.